Dobro veče. Nedelja 18 časova, znate da kada je reč o emisiji Iz profila, nekako možete da navijete svoj sat. Jer nikada ne kasnimo, uvek smo tačni i kako vi kažete i kako kažu istraživanja, imamo jako dobre goste. Nije ni večeras izuzetak. Imam jednog sjajnog gosta. Muzički znalci tvrde da je on melem za uši, jer muzika koju on stvara, muzika koju on svira je apsolutno nešto predivno. Uz nju se zaljubljujemo, uz nju se rastajemo, uz nju se napijamo i tako već ohoho godinama unazad. Sad kad vam ja kažem Zoran Živanović, ne znam koliko će vam to nešto značiti. Oni koji se bave muzikom će reći, bravo, odlično, uživaćemo. Vi ne znam koliko, ali kad vam kažem da je moj večerašnji gost Žika, frontman grupe Zana, oduševit ćete se sigurno. Žiko, zdravo i dobrodošao. Hvala, bolje te našao i hvala na ovim lepim rečima, prijaju. Da, ali nisam bila uopšte niti laskava, niti servilna, to je zaista istina. Mislim, znaš i sam da je istina i govore ti to i kolege. Ti sloviš za nekog kome kolege otvoreno pokazuju emocije u smislu, žargonski ću se izraziti, ne štekaju te svoje emocije, nego govore, ja, ovo je bilo odlično. Ili možda bolje rečeno, ne pokazuju sujetu. Ne pokazuju sujetu, da. A to je u našem poslu veoma, veoma bitno. Da, vidiš što sam rekla, govore odlična je bila emisija. Dakle, već slutim da će ova emisija biti odlična. Nadam se. Žiko, ti zaista u svetu muzike sloviš za neko ko je onako poštovan jako i znamo da je grupa Zana, ne znam, nekako je ona za sve generacije i svi je volimo, od 7 do 77, bukvalno tako, ne laskam stvarno, ali nekako je trebalo porasti, je li tako? Trebalo je to stvoriti, osmisliti, pa kako je to izgledalo? Ti si rođen u Beogradu. Da, ja sam rođen u Beogradu i to je četvrta generacija. Ti si znači pravi Beograđanin? Da, mogu reći da sam pravi Beograđanin. I rođen sam na Banovom brdu. Tu je moj otac imao kuću, tu su bila četiri brata i onda je on imao svoj plac i ta kuća je izgorela. I nekako je moj tata dobio zaposlenje u Vojno-tehničkom institutu i kao mlad kadar i perspektivan dobio je stan na Slavi. I onda sam ja negde, ja mislim, od treće godine stanovnik Vračara, sada sam na Dorćolu. Tako, nisam daleko otišao, tri kilometra. Pa ti si, Boga mi, uživao ozbiljno. Tebi je Slavija bila zapravo dvorište. Da. Igrao si se tu u centru Beograda. Tako je. Imali smo dvorište u kojem smo pikali kao klinci fudbal i nosim jako lepe uspomene iz Katanićeve ulice. E, kako izgledalo odrastati u Katanićevoj? To je stvarno poznata ulica na Vračaru, stvarno u srcu Beograda. Pa prelepa je ulica. Ona je, recimo, bila, moj otac je radio, kažem, u Vojno-tehničkom institutu i samo je trebao da pređe ulicu iz naše zgrade. Mama mi je bila vezana za kuću i uvek je vodila računa o meni i o njemu, a osnovna škola Sveti Sava, ja mislim, 30 metara udaljena, tako da su mogli da me kontrolišu da li bežim sa časova. Verujem da nisi baš bio oduševljen što je škola toliko blizu, ali... Pa nisam, normalno. Mada sam ja bio đak generacije i do 7. razreda sam bio jedan od najboljih u Svetom Savi, zaista najbolji. I onda, valjda, kad je krenuo pubertet prve bubuljice, onda sam načisto poludeo i promenio sam se, zaista sam se promenio. U kom smislu? Jesi više škola nije bila? Pa manje sam učio, da, manje sam učio, više me privlačio fudbal, devojčice, druženje, naravno, sve što ide uz te godine. Tako da sam 8. razred onako pregurao, čini mi se sam bio dovoljan, ali posle toga sam otišao u 11. u Beogradsku. A koliko je to bio šok za tvoje roditelje? Da ti kao đak generacije postaneš dovoljan? To je zaista... Pa bio je šok, da. Bio je šok. Ja sam se vadio na... U razredu sam imao Zorana Damjanovića, pa sam rekao da kad je stiglo pismo od razredne starešine da dođu obavezno na hitan roditeljski sastanak. Ja sam rekao da je to za Zorana Damjanovića. Ja sam fenomenalan, on nema pojma. Naravno, otac je otišao i onda sam dobio koju ćušku. Ali zaista sam bio đak, slikali su me u Skupštini Jugoslavije, tadašnje u Velikoj narodnoj skupštini, gde sam bio delegat, pionira, pojma nemam ni zašto su me zvali, mislim, neki zakon se donosio.
pa su me posadili u prvi red i ja sam zadremao i postoji fotografija u Ekspres Politici, kaže evo i on je zadremao koliko je tema bila interesantna. Još tad si je znalo da ćeš završavati negde u novinama, je li tako? Da će ti život obeležavati i mediji. Izgleda, da. Ja sam u osmom razredu osnovne škole napisao priču za Politik i Zabavnik i ona je prihvaćena. Bio sam nagrađen sa 250 dinara i to je potpuno izmišljena priča da je moja devojčica obolela od najteže bolesti, ona je kao umrla i... Ja sam dobio toliki broj pisama iz čitave Jugoslavije, Splita, Zagreba, Rijeke, Pule, iz Makedonije dole, iz Crne Gore, to je strašno. Ljudi su se saosjećali s tim. Da, ja sam u stvari samo izmislio, znači bio sam pisac. I onda jednog momenta mi je moja pokojna majka Jelka rekla, ajde mali, idi izbaci đubre. Ja sam rekao njoj, ja da bacim, ja sam umetnik, ja sam pisac i to možete vas dvoje da bacite. Zaista, naravno, i tad sam dobio... Opet ćušku. Nisam mnogo, to je bila ona vaspitna. Da, a kažeš da te fudbal jako zanima, tako i danas. Znam da jako voliš sport, danas je to već tenis, pričat ćemo kasnije malo o tome, a jel muzika već tada počela da te okupira ili ne, samo fudbal? Kako bih, ja sam završio osnovnu muzičku školu, znači nižu muzičku školu i to je harmonika. I negde, ja mislim, četvrta godina kad je bila, ja se nisam baš najbolje spremio za taj završni ispit. I moja profesorka Olivera Jovanović je bila član komisije, to je još bilo još dva člana komisije i slušali su. I oni su, ja sam ih posmatrao dok sam svirao, oni su pili kafu, između sebe su nešto pričali, neke desete stvari, vrlo malo su obraćali pažnju na mene i na to šta ja sviram. I ja sam krenuo sam da sviram, pošto nisam znao, nisam se spremio dobro, nisam naučio na pamet delo koje mi je zadato. Ja sam počeo da sviram nešto svoje. To je vuklo onako, dosta bilo mola u toj pesmi koju sam ja svirao i vuklo je na Rusiju, tako, bilo je nežno. Jednog momenta mene pita moja profesorka Olivera, kaže, šta sviraš ti to, Zorane? Ja kažem, jel vam se sviđa? Onda mi je zvala roditelje koji su tu bili ispred, čekali sa tremom, naravno, i rekla da će nešto biti od mene, ali da ja nisam spremio i da će da me obori. I kad su pitali, a šta je to onda tu dobro? Pa kaže, dobro je zato što stvara nešto svoje. I to je prvi put, zaista, ja sam tad imao, mislim da sam imao 12-13 godina, slagaću možda za jednu godinu, da se pokazalo kasnije da ja ipak imam od Boga dar da krenem da radim nešto svoje. Prosto, zanima me taj prelazak. Kad si sa sporta, gde si opet bio zanimljiv i zbog devojčica, one su volele kad ti daješ golebe, ili tako? Da. Ili je to bila prestudna gitara, park, pa vi sedite i onda ti shvataš da je muzika tako... Lakše nekako doći do simpatije kada si glavni u društvu. Pa nije to bio slučaj. Ja moram da priznam da je mene u muziku uveo Radovan, koji je stanovao u Mutapovoj, nekih 50-ak metara od Katanićeve i mi smo zajedno išli u osnovnu školu. On je išao, ja mislim da li je kasnije krenuo ili ranije krenuo, nebitno, ali smo tu bili. I čak ja sam voleo da kradem užinu, pošto sam voleo da jedem kao klinac, sad jedem vrlo malo, pa me tužio da kradem užinu, onda sam ja njemu zalepio neku paštetu, kao, znaš, ono, prišao pa ga udario sleđe, kao, desi, Radovane, i onda je šeto jedno 5 minuta sa kriškom hleba i paštetom na leđima. To je bilo naše prvo upoznavanje. Nakon toga smo otišli u gimnaziju koja je htela da primi takva dva đaka kakvi smo bili nas dvojica i primili su nas tek u drugom krugu, 11. Beogradska, i tamo sam ja sebe našao, vrlo mi je bilo lepo, završio sam. Majka mi je umrla kad sam bio treći razred gimnazije, je bila jako mlada, imala je samo 38 godina. Tako da sam i tu bio malo podivljao i jedva sam prošao bez nekog ponavljanja. Radovan je ponavljao godinu, a ja sam pao na popravni baš u trećem razredu kad je Jelka umrla i položio naravno taj popravni i... Kad smo završili gimnaziju, ja sam otišao za Ameriku i tamo sam hteo da ostane nekih, mislim, da vidim kako je prvi ono kad sam dobio pasoš. A kako došlo od toga da poželiš, zbog mamine smrti? Pa jednim delom i zbog toga, drugim delom zato što je kum od mog oca
Ivan Iričanin, živeo tamo i bio jako dobar sa mojim Dušanom. I ja sam rešio da odem tamo. Bio sam neki godinu i nešto dana. Zemlja mi se nije dopala, zaista mi se nije dopala. Jesi radio nešto, onako kao klinac, student? Ne, to će izaći u moje knjizi šta sam radio. I to sad mislim da nije za kamere, ali sve što ide uz mladog momka, ja sam to sve odradio, da. I onda je Radovan počeo da mi piše i Zanan Imani, koja je bila njegova devojka koja je išla u 11. gimnaziju sa nama. A oni su se upoznali u 11. gimnaziji? Tako je, ona je bila mlađa. Ona je bila, recimo, prvi razred gimnazije, mi smo bili četvrti, tad su se smuvali, znači počeli su se zabavljaju Zanan Imani i Radovan. A ti, pošto je on ponavljao jednu godinu, on je ostao još jednu godinu u školu, a ti si otišao za Ameriku. Da, ja sam otišao za Ameriku. I onda su počeli da mi pišu da ajmo da pravimo mi neki band, pusti Ameriku, i pošto se meni Amerika nije svidela, nije trebalo mnogo vremena. A Radovan je također pokazivao sklonosti kao muzika? On je gitarista, ja sam klavijaturista, on je svirao gitaru i mislim da je kod njega to bilo da se malo dopadne curama, da je bilo, naravno. Ne mogu da kažem da i kod mene to nije postojalo, ali nije bila... Pa dobro, znam, ali kad sam te pitala, mislila sam baš na gitaru, zato što je nezgodno da klavijaturu izneseš u park. Ne, ja se, evo i da objavim zvanično, ja nisam gitarista, ja se samo slikam za playback, jer mi je lakše klavijaturista. I ja sam se vratio i... A Zana, Radovan i ti ste znali da ona dobro peva? Znali smo, ona je pevala u horu i krenuli smo, ajmo, kao da napravimo neki bend, i onda je tu... Doveli smo Sašu Ivanova, evo, juče je otputo, on živi na Novom Zelandu, juče sam ga video, dao sam mu novi spot naš. I Igor Jovanović, koji je tada imao 16 godina, koji je brat Zaneni Mani tetke, i Radovan i ja, i to je bila ekipa koja je krenula i mi smo se nazvali Suton. I krenuli smo da sviramo neke igranke, ne znam, po gimnazijama nekim. Ko nas je zvao, naravno. A gde ste vežbali, pretpostavljam? Vežbali smo, da, i u garažama. Bili smo kod moje babe Mare na Banovom brdu, tamo u toj kući, pa smo na tavanu isto vežbali. Svuda, mislim, ono, gde nismo smetali, znaš kako je to. I bilo je jako interesantno i bili smo puni neverovatne energije. I počeli smo sami, Radovan je prvi počeo sam da pravi neke pesme i napravio neke dve pesme Mama hoće tebe u koloru, koja je ono čista budalaština, ali nama najdraža u tom momentu, svima nama. I ne znam, druge, slagaću te kako se zvala. I mi smo to odneli u Radio Beograd da nam daju neki besplatan studio da se to snimi. A nikoga niste poznavali? Ne, veruj mi da ne. I tamo nas je primetio, mene i Radovana, Andor Sabo. Ja ne znam da li je on sada živ. On je bio urednik, muzički urednik Radio Beograda. I Andor Sabo je rekao da se njemu to dopalo nešto, da tu nečega ima. Jajde kao da vam izađem u susret da snimite, ali jedno. I mi smo dobili studio 6, ušli smo da snimamo to, svi puni treme, sa lošom opremom, sa, znaš ono... Klinci. Da, snimatelj je bio Boban Petrović, koji sada živi u Los Angelesu i koji je jako, jako dobar u tom poslu. Nadam se da je i sad u tom poslu. I u jednom momentu ulazi neka devojka u bundi, nosi flašu viskija, onako, i ulazi sa nekim tipom, diže noge ovako, seda i diže obe noge na miksetu. Mikseta je koštao neki milion maraka, otprilike milion dolara. I samo što je stigla, jedna od najboljih u svetu, ja munem Radovana, kažemo, mora da je direktor radija, čim ovako ulazi. I onda je ona počela da priča, onako simpatično da šuška dok malo priča, to sam odmah primetio, i rekla, ta ova debela peva, majke ti. To ne obrije te brkove. I ja kako vidim da priča o Zani. Ko je ovde glavni? Nas dvojica, ko džaci, mi. Aj sutra, evo moj broj telefona kućni, dođite sutra kod mene u 11. Ja sam Marina Tucaković. Super. Vama to ništa ne znači? Ili znači? Kako da ne? Ona je već odradila neke ozbiljne tekstove za U grupu, za... Mislim, generaciju 5, za
time, ne, slagaću te. Znači, znali ste ko je ona? Kako da ne, kako da ne. Ne, mislila sam, pošto ste mladi, da možda... Ne, ne, čuli smo mi to, sve smo mi to pratili. I naravno, mi smo sutra otišli, njeni roditelji, Anica i Ljubiša, su bili tu, ona je ustala u nekoj pižami. Hoćemo da popijemo kafu, ajmo kafu, hoćemo neku rakicu. Tako da nije rano, ma kaki rano. I mi smo krenuli malo da utvrđujemo gradivo oko te rakice. I onda je ona nama rekla ključnu rečenicu koja je ključna za čita bend, za moju karijeru, za karijeru benda koji se zove Zana. Rekla je, ima nešto što se meni dopada kod vas troje kad vas posmatram. Nešto ima. I ova mala isto je, ima nešto i u njoj. Zana je jako tačno pevala. Jako tačno pevala i to je bilo sve. Nije ona bila sad neki pevač da padneš u nesvest, ali je vršila posao. I rekla je, zavucite se u kuću, krenite da radite na svojim pesmama. Ovo što sam čula, nema pojma, ali radite dalje. I onda smo, Radovan i ja, zaista seli kod mene kući, u Katarnićevu ulicu, u jednu sobu koja je bila za mene. I krenuli smo besomučno da radimo. Ali besomučno, kada ti kažem besomučno, to znači da smo provodili nekih 7-8 sati zatvoreni, slušajući sve moguće muzike koje su nam dolazile. I naravno da je tu bilo i uticaja na nas. I spremili smo nekih za pola godine, ona je dolazila i kuvala tu, spremala nam je klopu. Pili smo, klopali smo, družili smo se, razmenjivali neke ideje, neku energiju i ona je htela, ne htela, postala deo benda. Zaista deo benda. Ona je radila tekstove i za druge, ali je njen fokus i njen život se potpuno posvetio nama. I to je bio jedan period koji ja ne mogu da zaboravim i tad je nastala pesma Nastavnica, ono Šta bi mi bez škole, i mi smo to odneli zajedno sa Marinom u PGP i oni to nisu prepoznali. Oni su rekli, klinci, dobro je ovo, ali dođite za godinu dana. To kad ti kaže dođite za godinu dana, znači nema pojma. I onda se ona naljutila i rekla, e sad ću da vam objasnim da je ovo dobro. I zvala je Jugoton, Sinišu Škaricu, rekla, imam klince koji se, meni se čini da je to mnogo dobro i da će nešto biti. Oni su preslušali i dozvolili nam da snimimo naš prvi singl. S druge strane, bila je jedna infantilna pesma Sveta, koja je potpuno nenormalna pesma i u tekstu i u svojoj muzici i u aranžmanu. I Nastavnice su napravile nešto što je neverovatno. Mi smo isplivali iz anonimnosti, ljudi su muzički urednici, novinari, počeli su da se interesuju ko je to, onda smo mi napravili set slika kod pokojnog Gordana na Neymaru dole. Ona se sliku neverovatno i nekim nenormalnim situacijama. Mi smo izgledali kao, uvek nas je bilo šest, kao šest indijanaca, idiot, ne umem da ti objasnim. To je kao New Wave. Ja sam nosio sako od mog oca, ali sam ga nosio okrenutog naopačke, znači sa onom postavom gde se vidi kluz, mislim, beku, nemam pojma. I stvarno smo izgledali kao šest indijanaca. To je negde nekoga počelo da interesuje i onda bi se javio Goran Bregović sa idejom da budemo gosti na koncertu Bijelog dugmeta u Skenderiji. Čekaj. Eto. Čekaj. Aha. Vi klinci. Da. Zove vas Goran Bregović. Da, zaista. I vi? Pa on je pitao, jel imate, šta imate od pesama? I mi smo rekli, imamo Nastavnice, Svetu, i onda smo krenuli, ne znam, imamo ovo, imamo onu. A za te pesme smo znali samo mi unutar benda. Naravno. Zvanično narod je znao. A noge se tresu ono Bijelo dugme. Pazi, znaš šta, to je velika trema. Ja se sećam i susreta sa njim, gde se srećeš sa čovekom koji je postavio da se ne rade više za burek i jogurt, nego je postavio biznis, postavio muziku, da od nje možeš da živiš. Kasnije plodove tog rada smo počeli da ubiramo i mi, naravno. Ali je Goran imao taj njuh za biznis, da napravi pare od toga i jutro put svima nama. Jer svi ranije koji su radili, radili su za neke smešne pare, o tome nema potrebe, to znaju svi. Ulaskom njegovim u muzičke vode je krenulo da
se živi i da se živi jako dobro toga. Jeste bili gosti na koncertu? Da, naravno. I šta misliš, koliko smo odsvirali pesama? Samo jednu. Nastavnici. Da, i to je bila jedna erupcija, jer pazi, Sarajevo nas nikad nije videlo. Prvi put smo ušli u Bosnu i Hercegovinu i odsvirali to. Naravno, tamo je bilo, ja ne znam, 10.000 ljudi. I ljudi su počeli da vrište i pevali su s nama, šta bi mi, škole, šta bi mi. Mi smo pali u nesvest, mislimo, pogubili smo se, mi nismo mogli siđemo sa bine. Znaš, to je šok za tako mladu glavu. Hej, moja dušice, izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi se. Ti mislio da tebi to pripada, tako? Jer kad si bio mali, ti si govorio mami kao, ajde ti bacaj džubre, ja sam umetnik. Da. Da li si mislio da to tebi pripada, prosto je, znaš, to je kao, ti si umetnik, ti si to stvorio i potpuno je u redu da se tebi sve to dešava, ili si bio plašan? Ja sam Bogu zahvalan što umetnost negde donosi jako velike poroke. Znaš, velike poroke, ti sama znaš o tome puno.
Ja mislim da je moja ličnost i moj um izbalansiran jako dobro. Da je jedan deo znao šta se može i dokle se može, a drugi deo je prihvatao sve sa dosta realnosti. Ja sam pokušavao i uspeo u tome i, izvini, da Drogan ne uđe u bend. Jer kad to uđe u bend, to je propast. Jasne. I to će biti u toj knjizi koja će se zvati Majstor za poljupce. Biće i zašto je koja pevačica izlazila iz benda, zašto su se menjali i tako dalje, ali to nije sad tema ovoga. Da, o tom potom, najavit ćemo naravno i tu knjigu. Dobro, i onda vama kreće nekako uspeh, ljudi u Beogradu već znaju da ste... Kako tvoji roditelji reaguju, odnosno, pardon, mama je, nažalost, nije ona, bila živa. Ona nije dočekala ali, to. Tata... Moj otac je, on je bio civilno lice na služenju za Jugoslovensku narodnu armiju, za JNA, i bio je konstruktor čovek, bavio se konstruisanjem oružja, bio naučnik, zapravo čovek koji radi neke apsolutno zahtevne intelektualne stvari. I on je insistirao da ja upišem fakultet, da se počnem da se bavim nekim ozbiljnijim stvarima i jako mi je materijalno pomagao neverovatno i za prvu klavijaturu i za razglas je kupio, čitavom bendu je on kupio razglas. Onda, šta ja znam, šta je još? Trebalo je pojačalo, pa je kupio i pojačalo, naravno. Tako da, on u početku je tražio da se završi fakultet. Ja se iznerviram i odem na pravni fakultet i upišem pravni fakultet i dam tri ispita. Dam sociologiju, istoriju države i prava i odbranu i zaštitu. Dobijem i možda još jedan ispit, možda ću slagati. Dobijem neke sedmice, čak i osmicu. Sedmicu iz vrlo teškog ispita istorija države i prava. I dođem i kažem, Duco, a ja viš da je ovo mogu. Se samo buba i to je to, ali nema kreacije. I onda je on rekao, ok, momak, nas dvojica smo tada već postali prijatelji, a ne on, da, otac i ja sin. I rekao je, momak, cepaj. I to je to. Ja sam zaista potpuno se posvetio muzici i do dana današnjeg nikad ništa, sem što sam otvorio kafić, bio u jednom periodu svog života, ali sam ga brzo i zatvorio. Dobro, i to o tome ćemo kasnije. Zanima me sad Zana, vas troje. Radovan i ti najbolji prijatelji. Da. Njih dvoje u vezi. Popularni. Raskinuli su oni vrlo brzo. Kad je ona ušla u bend, ona je imala nekog dečka, on je imao neku devojku i... Ali su ostali... Ostali su u ortaci. Da, i zbog posla je bilo dobro i prosto bili ste prijatelji. I sad, kako si ti tako mlad, prođeš ulicom i kaže, ona šita? Pa nisu počeli baš odmah, znaš. To je prvi singl, pa je nakon toga došao drugi singl za Jugoton, na kome je bio deda moj. Je li tačno da su do Dirne mi kolena bili, je ono vaša... Može se reći, bez obzira na deda moj i na nastavnicu, da je Dodir mi kolema zapravo vaša lična karta. Da, da. Mi smo uradili tri singla. Došlo ono Leto, Po gradu šetaju mladići. To je treći singl i nakon toga smo dobili dozvolu od Jugotona da radimo prvi album. I mi smo odradili taj prvi album koji se zvao Loše vesti uz rege za pivsku flašu. Znači, to ti i dalje govori da smo mi klasični ludaci, mladi, željni da ulazimo u neke muzičke izazove i da napravimo nešto novo, što kao neko pre nas nije. I uspeli smo u tome, to je jako čudan album koji nije bio komercijalan. Vrlo čudan u smislu svega i njegovog omota, da je ovaj bubnjar koji mi je sad došao iz Novog Zelanda ležao na ulici, da ga je kao pregazio auto. Sve je bilo jako crno, pesme su bile crne. Potrošili smo mnogo sati i znam da je Jugoton morao da plati Radio Beogradu, jer smo radili u Beogradu taj album. Prebacili smo neke 30 sati više od dugmeta nego što je dugme odradilo, a to je bilo, znaš, vrlo bezobrazno sa strane nas kao mladih ljudi. Ovi su ćutali, platili i on se prodao jako malo. On je otišao u 34.000 primeraka i kaseta i CD, što se smatralo malo. I onda sam ja se uplašio iskreno da nismo na dobrom putu. Međutim, Siniša Škarica, urednik Jugotona, je rekao dajemo još jednu šansu bendu. Idete za Švedsku kod Tinija Varge, čuvenog producenta koji je producirao već, ne znam, film, kazalište, Draga Milinareca i još neke ozbiljne bendove. I mi smo se tako seli u avion i uputili se za
Štoholm, iz Štoholma do Göteborga, iz Göteborga u jedno malo, malo seoce koje se zvalo Toržbi. I tu smo proveli 7,5 meseci snimajući album Dodirni mi kolena. Niko, veruj mi, evo ja ti sad kažem, niko od nas u bendu Rado nije putovao jer nije imao pasoš, nije bio prijavljen u vojnom odseku, nije postojao za vojni odsek, tako da nije mogao da izađe iz zemlje, a da se prijavio morao bi da ide u vojsku, a ja sam se čupao nešto da ne idem i tako. Bend je otišao, mi smo tamo, kažem ti, oko 6,5-7 meseci boravili, napravili, niko od nas nije znao šta imamo u rukama. Niko. Ja sam čak vratio Marini tekst, Dodirni mi kolena, i rekao sam, ovo je budalaština, daj, nemoj ovo. I ona meni rekla, slušaj, ako ne uzmete to, nećemo da pričamo ti i ja više nikad. Ja sam vidio da je njoj jako stalo do tog teksta. Radili smo, tu je bio i majstor za poljubce i čamac na vodi, osjećam i znam, i Dodirni mi kolena. Kad smo se vratili u Beograd, ja sam ostavio njima materijal, otišao u Zagreb i oni su krenuli u štampanje i onda se desilo to što se desilo za 3 nedelje i nešto malo jače od 3 nedelje. Znam da je bilo manje od mjesec dana. Mi smo prodali 190.000. Da bi u drugom mjesecu to otišlo na 270-300.000 i on je za sada, kad se sve skupi, otišao u 425.000 i on je negde, ja mislim, treći u istoriji diskografije po svom tiražu. Jeste, Dodirni mi kolena, postoji osoba koja je iz ovog regiona, koja govori i razume srpski da nije znao tu pesmu na pamet. Jesi li se izvinio Marini zbog toga što nisi hteo tu pesmu? Ne, pa mi smo bili suviše veliki prijatelji da bi tu sad, ništa tu nije bilo loše, to je kreativna svađa. Meni se nije dopalo, ona je gurala svoju priču. Naravno, drago mi je da je ona bila u pravu. Imali smo mi još takvih kreativnih sukoba, oko 1.000.000 nekih pesama i za druge. Dobro, da, ali Marina je zaista sjajna. Ona nekako prosto žena zna da... Već sam u emisiji rekla to. Ona napiše najljubavniju pesmu sa najdivnijim tekstom i najblesaviju i jedna i druga budu ogromni hitovi. Prosto ima osjećaj da napravi dobru stvar. Da, Marina je postala tako godinama i nešto što bi moglo da se nazove institucija ove zemlje je vezano za to. Jelena moja je mnogo učila od nje i Jelenu je u vode pisanja, tako je, uvela upravo Marina. To pokazuje da Maki nema ni tu sujetu, koja je inače ogromna u našem poslu, ali ona očigledno nema. Jeste. I kogod dođe u ovu emisiju, a bavi se muzikom, još niko nije izostavio da ne spomene njeno ime, zato što je svima nekako ona bila ta koja im je omogućila da danas bude. Naravno, ona je pomogla i Oliveru Mandiću sa svojim tekstovima. Ne verujem da postoji neko ko je značajan u ovoj državi Srbiji i u onoj staroj Jugoslaviji, a da nije imao bar jedan tekst od nje. Tako da, eto, to se desilo i desilo se da je jednostavno sva vrata su nam bila otvorena. Krenule su turneje od po, ne znam, 50-60 dana vezanih koncerata, to su sve bile velike hale u velikim gradovima. Počele su da dolaze pare. E onda se moj otac, kad je stigla prva neka lova, i Radovan i ja smo otišli do banke, banka nam je bila neko 50 metara od nas u Nevesinskoj, i doneli, sve smo izručili na sto te pare i ono, krenuli da brojimo da ovo je za tebe, ovo je za mene. I onda je on došao sa posla i rekao, a u deco, kaže, da vi niste ušli u neki posao sa drogom i tako, šta će? Naravno, mi mu objasnimo šta je, i tad je stvarno krenuo Eldorado i krenulo je sve ono što donosi ovaj posao. Jeste, i era grupe Zane je, boga mi, onako, do dana današnjeg, bez obzira na promjenu pevačica, zaista, onako, čvrsto stojite i dobro ste pozicionirani. Da, mi ne možemo sada da kažemo da je Zana sada u piku, jer, naravno, svako ima svoj pik, ali da smo tu, da i dalje nudimo dobro. Niko nikad ne bi rekao Zana, uvek svi se obraduju, jeste. I to je tako bilo, dok jednog dana nije, zaista ste bili vodeći bend, nije jugoslovenska javnost bila zapenjuna, pala na kolena kada je čula da Zana Nimani napušta bend. Da. Kako bi ti rekao, dogovor je bio između nje, mene i Radovana. Nas troje smo seli i rekli smo, okej,
neke stvari ne mogu da se istolerišu, neke stvari jednostavno ne može da se to istoleriše. I poželjeli joj srećan put tamo gde god da ide. Ona je otišla u Kanadu, je li? Ne, ona je otišla nazad kod Tinija i mislim da je tamo uradila svoj solo album koji je... Oni su se za tih 7 meseci dok ste vi u Švedskoj zaljubili, je li? Da, oni su se spojili emotivno i radili su, ja mislim, neki godinu dana. Mi smo odmah reagovali i našli smo, preko Marine smo našli Natašu Gajević. I pre nego što je Zana otišla? Ne, ne. Pustili, mislim, prvo smo bili ljudski. Ona je otišla. A jeste li bili uzdrmani? Pa kako ti kažem, svaki odlazak pevačice tri koje su otišli iz benda je meni oteo jedan komad srca, veruj mi. Jer, znaš kako, mi smo spavali svi zajedno, putovali svi zajedno, osetili mnogo lepe stvari, osetili i one lošije strane ovog posla. Tako da, znaš, kada ti ode neko, pogotovo Zana Nimani koja je meni bila prijatelj. A jeste li bili uplašeni za posao, za karijeru, za grupu? A nemaš vremena da se plašiš, ovo te melje. Novine su napravile havariju, šta će sad, to je gotovo, to je kraj. Ja sam onda rekao, Radovanu, ovo nije kraj, ovo je sad početak, idemo, tražimo i bila je neka audicija za glumicu, za neki film i to je organizovano u saradnji sa Marinom. Marina je videla Natašu Gajević i pitala je da li zna da peva ona. Kaže, zna. Došla je kod nas onda na probu, mi smo čuli jedan fantastičan vokal i evo ja sad mogu reći da je Nataša Gajević od sve četiri Zanine pevačice, najbolja pevačica, apsolutno je najbolji vokal bila. Nakon nje može da dođe Jelena, nakon nje Zana Nimani i na kraju Nataša Živković. Dobro, ali to je redosled. Da, da, ali pre nego što je Nataša došla u bend, Zana je otišla, vi ste se nekako povukli, ona je kao nestala sa lice zemlje. Vi nikada niste hteli da otkrijete pravi razlog. Verujem da ćeš ti u tvojoj knjizi i otkriti pravi razlog. Neću insistirati na tome, ipak neku ekskluzivu sačuvaj za sebe, ali zbog čega niste želeli da otkrijete? I zbog čega se ona nikada više nije oglasila? Pročitaćeš u knjizi. Jel u knjizi, jel da? Jeste li danas u kontaktu? Da, ja sam imao kontakt sa njom za 30 godina benda, znači 2010. sam poželeo da je vidim na Bini, zajedno sa Jelenom, zajedno sa obe Nataše. Tada se to nije moglo da se skocka, pa su bile sve tri, recimo bila je Jelena, bila je jedna Nataša, druga Nataša, falila je Zana Nimani. Ali ja sam važan za upornog čoveka i mislim da za 40 godina benda Bože zdravlja, ću imati sve četiri, a tad će doći i Radovan Pokajnik. Mislim da ću njemu dozvoliti da i on dođe. Ne da mu dozvolim, šalim se. Razumem šta hoćeš da kažeš. Zato što pričat ćemo i o Radovanu, pošto je on nekako poseban deo tvog života. On je i tvoj kum, ne samo prijatelj iz benda i vaše prijateljstvo je mnogo veće. I verujem da je njegov odlazak iz benda tebe mnogo više pogodio nego odlazak bilo koje pevačice. Tako da prosto, jer to je nešto što je... Ljudski da. Pa ljudski da. Na to i mislim, ne mislim profesionalno. E sad, Nataša je došla, bila je u bendu koliko? Nataša je bila, uletela u bend 84. i ostala je 84. 5. 6. 7. 8. 5 godina je ona bila, ona je bila duže od Zane Nimani. Znam. I šta se dogodilo? Zaljubila se u Bašara, on je Iračanin, planula je jedna velika ljubav i ona je shvatila da ili tog momenta ide za Dubaji, gde on imao svoj posao, ili će ostati ovde i preovladala je ljubav, srce. Mi se viđemo svake godine. Se pokajala nekad? Ne. Ona je profesorka klavira u Dubaju i vrlo je srećna. Ima dvoje dece i dalje sa Bašarom. Mislim da je srećna žena. Odaje neverovatno priznanje meni i Jeleni za ovo kako uspevamo da vodimo ovaj brod, jer vidi i zna da je vrlo teško vreme i prosto je opčinjena i ovim pesmama koje su nastale posle nje. Voli svaku pesmu, mi je šaljemo naravno da prvo ona čuje. Ja mislim da je ona među prvih troje koje čuje bilo šta što Jelena i ja uradimo novo. Poželit ćeš se ti i udat ću se ja, al plakat ćemo znam kad god se sretnemo. Jer imali smo
I ajde sad, opet pevačica odlazi, opet je ljubav u pitanju, opet Radovan i ti ostajete sami i momci iz benda. Šta onda radite? Jeste li se tad uplašili? Ne, ne, to je tad već krenulo da bude rutina. Tad je bilo, zezali smo se sa Tončijem. Ljudi su mislili da su to marketinški trikovi. Pa pomislili su možda ljudi da mi to radimo iz tog trika marketinškog. Naravno, nije to istina. Došla je Nataša Živković, koja je bila samo godinu i po dana i bila je jako velika zvezda na svim koncertima koje smo mi radili, za neverovati. Ona je otpevala duet sa Draganom Mirkovićem, Moj doktore, i otpevala je Rukuju se rukuju i Stani Mišu, koja je onako jedna posprdna, vesela pesma, ali Rukuju se je pesma koja je obeležila nju. I ona je, ja se sećam odlično, Jakša i ona, pošto je Jakša bio mnogo, mnogo lep i zgodan momak, basista naš, koji je i dan danas u Zani, svira bas gitaru i super je. Radovan i ja smo morali da čekamo po sat vremena da oni potpišu autograme klincima da bi mogli da krenemo, ono, nas dvojica matorci, kao ajmo, spava nam se, ma kakvi ovi zaglave. I to je bio jedan isto interesantan period. Ona je izašla jer je, mislim da je uletela u neke organizacije, nešto što po meni nije bilo dobro. U svakom slučaju, i o tome će biti najverovatnije, mislim, ne najverovatnije, nego sigurno u toj knjizi koju spremam. To nije moglo takođe da se toleriše i ona je želela da ide nekim svojim drugim putem. Poželili smo je srećan put. Rukuju se, rukuju, oni koji putuju, kad se dvoje rastaju, oni zorom druguju. Rukuju se, rukuju, oni koji putuju, kad se dvoje rastaju, oni zorom druguju. Rukuju se, nakon toga je došla Jelena, za koju ja uvek kažem, citiram njene reči, koja je osetila Zanu kao svoju kućicu. A kako? Kako ste se našli? Gde ste se videli? Nju je doveo njen dečko, tadašnji Vlada Negovanović, Vlada Čvarak, čuveni gitarista beogradski, koji sad svira u Pilotima i koji je sjajan instrumentalista. Oni su se zabavljali tada i on je čuo da ćemo mi potražiti novu pevačicu i doveo je kod mene kući na audiciju. I ona je prošla, ja sam njoj dao neku pesmu koju smo radili za Zanu Bekutu, da je čujem kako peva to nešto mekano. Onda je otpevala, ne znam, neki Deep Purple, recimo potpuno neku mušku pesmu, pa je otpevala par. I ona je onaj dobar, stameni, istrajni vokal, Jelena. Tako da nismo mnogo, imala je neku kosu, boje šargarepi, izgledala je kao student patologije, katastrofa kako izgledala tada, ali je videlo se u njoj, mislim da smo jedan i drugi provalili, da ona ima neverovatnu rešenost da uđe i da prođe taj put. Ona je pevala Čoliću, prateće vokale na dva albuma, pevala je Pilotima, na, ne znam, Cukiću, ona je bila studijski pevač. I nije imala tajne u tom zanatu, tako da je to bilo prirodno da uleti u Zanu. E onda su stvari počele malo da se komplikuju i to će biti u knjizi. I to će biti u knjizi. Dobro, tu ćemo staviti, nastavit ćemo da pričamo o Jeleni. Moram da te pitam pre toga, za sve to vreme ti si umeđu vremenu se i oženio, ili tako? Da, ja sam se oženio pa relativno mlad. Ja mislim da sam imao ne znam koliko. Tvoja supruga prva se zove Vera. Da. Vera, sa kojom danas imaš dve sjajne ćerke, ili tako? One su već sad odrasle devojke. Kako si Veru upoznao? Jesi li bio ono na Bini pa je video negde u diskoteci? Mislim da je Vera bila još sada u osnovnoj školi, Sveti Sava, a majke mi je osmi razred, da mi smo svirali neku maturu i ona je bila zvrk, tako sva vesela nešto i meni je to jako bilo imponovalo, to kako je ona posmatra život, kako ćeš posmatrati sa 14-15 godina. I naravno, mi smo bili u braku 23 godine zvanično. Imamo Mariju i Tamaru. Marija se sad udala. Udala se, da. Zadušana i to je bilo pre mjeseci i po dana.
Čestitam, naravno. Hvala. Privatno sam učinila, ali evo i ovako javno. Hvala. I mislim da je Marija našla zaista pravog čoveka za svoj budući život. Dušan je sjajan momak i ja sam jako srećan. Gledam ga sad kao svog sina. Nemam sina, ali njega gledam kao nekog svog potpuno. Dobro. A mlađa ćerka? Tamara je student prava, državni fakultet. Ona je sad upisala treću godinu i vrlo je ambiciozna, mislim, neočekivano, pošto je išla u privatnu gimnaziju i tamo je imala, ne znam, svog šofera. Imala je, mogla je da dođe u školu kad hoće, kad neće i mislim da nije se mnogo mučila, ali je ta privatna gimnazija napravila njoj jednu neverovatno dobru podlogu. To je čudo jedno zapravo. Ja sam mislio da će ona biti glumica, pošto je gluma interesovala. Ona je završila tu gimnaziju, Milutin Milanković, i otišla i rekla meni, čoveče, ja ću da budem na budžetu. Aj se opladimo. Ja sam umro od smeha, zaista. Znam svoje dete. I ona dolazi, ona je bila 226. na spisku primljenih na budžetu. Jesi bio ponosan? O, kako da ne. To mi je jedan od momenata gde sam zaista, plihaj, kao, bravo, majstore. Pa dobro, jesu te veliki uspeh. Državni fakultet je državni fakultet, svaka čast svima. I moram ti reći da od tog momenta Tamara ima svaki moj respekt, imala ga i ranije, ali sada nas dvoje pričamo, to su dva odrasla lika koji pričaju o ozbiljnim pričama. Jeste li vi danas, vas troje, mislim na tvoje dve ćerke i tebe, drugari, ili... Kao što ste bili otac i tvoj ili niste otac i ćerke? Samo prijatelji. Imao sam dobru školu za nauči. Koliko su one godine imale kada si se ti razveo od svoje prve supruge? Jesu li bile tinejdžeri i kako je to uticalo na njih? Verujem da su bile povređene, tužne. Da, Tamara je imala 13 godina, ali opet ti kažem, ja sam umetnik i sa svojim talentom sam uspeo, i to sam siguran, uspeo da napravim čaroliju za svoje dve ćerke, da to shvate zaista kao jedan deo života koji... nije baš tako sjajan, ali koji će proći u momentu, u sekundi i krenut će potpuno ono i još mnogo kvalitetnije. Mislim da sam u tome uspeo i mislim da je to isključivo stvarno moja zasluga i mislim da su mi one zahvalne na tome, a one Jelenu znaju jako dugo. Marija ne znam koliko imala godina kad je upoznala Jelenu, a Tamaru je Jelena upoznala baš kad se rodila i tako. Jeste malo to španska serija, sve to, ali... To je španska serija, to je život, to se dešava. Život, apsolutno. Ti si svoj brak završio i onda si javno započeo vezu sa Jelenom. Da. Novinari moje kolege su jako bili ljuti na vas dvoje. Sećam se tih perioda, zato što kada su oni pisali o vašem emotivnom odnosu, ili šta, čovek se zaljubi, to se dešava. Vi ste to oštro demantovali i govorili kako novinari govore istinu. Dobro, aj sad mi ti reci da li da si se našla u toj... Naravno da ne bih, naravno da ne bih. Apsolutno, to svi imamo pravo da se branimo. To je život, to se dešava. Ja se time ne hvalim i apsolutno ne kažem da je to obrazac po kome treba da se živi. Ne, naprotiv. Ali kad se nešto desi, kada nešto proradi između dvoje ljudi, spasa nema ili ima, pa se to prekine, pa nastaviš. To je život. Jelena, i ti ste imali tu, da kažem, sreću ili nesreću da budete zajedno u grupi, da se zaljubite i da to morate krijete od svih. Da, da. Koliko je to uticalo na vaš život i na vašu muziku? Neću da ulazim u detalje, zato što znam da nećeš da mi kažeš, jer pišeš knjigu o vama. Veoma loše, evo, reću ti, veoma loše. U jednom momentu, znaš, kad krene ta emocija, onda to preovladava nad svim drugim stvarima koje te okružuju, a samim tim i poslovnim stvarima. Tako da sam ja sve manje vremena provodio za svojim klavirom, a više sam hteo da budem... Sa njom. A kad si shvatio da si u nju zaljubio? Dok si je gledala negde na nekoj sceni ili dok je pevala u studiju ili dok ste neki posle svirke se vozile? Desilo se. Nećeš da mi kažeš. Desilo se. Dobro, Jelena, i ti ste danas u braku. Da. Živite svoju ljubavnu priču, onako kako ste želeli, kako ste zamislili. Je li to to? Možeš li da kažeš to je to? Da. Ja poznam Jelenu, Jelena je divna devojka, ali prosto... Ja mogu da ti kažem da posle svega ja ne mogu o sebi da pričam baš kao nekom idealnom suprugu i to ne stavljam sebi kao da jesam. Ali da sam sada našao ono što mislim da mi je potrebno u životu, da, mislim da jesam, ne mislim, zapravo siguran sam. Mislim da sam kod nje dobio ono što meni treba. A
i smirio sam se. Maco, sve to što imam ja, to ni jedna nema, grudi i mozak zajedno. Idu bez problema, živeću sa bogatima, družiti sa pametnima. Ej, ne beri brigu, maco, macane, ovakva žena nikad ne vene. Dok ti, kopacov, napuštaš naš brod, ja ustanem i samo nastavim i svaki komad srca sastavim. Šta mogu kad mi nema mane, maco, macane? Maco, ja brojim svaki dan, da ti vidim leđa, šta ću kad žena kao ja sujetu ti vređa. Viđat ćeš me s najboljima, volat ću se s najjačima. Napuštaš naš brod, ja ustanem i samo nastavim i svaki komad srca zastavim. Šta mogu kad mi nema mane, maco, macane? Ne beri brigu, maco, macane, ovakva žena nikad ne vene. Dok ti, kopacov, napuštaš naš brod, ja ustanem i samo nastavim i svaki komad srca zastavim. Istina u tome bilo da su pre nego što ćeš se ti zaljubiti u Jelenu, da su se Radovan i Jelena bili jedno vreme zajedno. Pa i to će biti u knjizi, takođe. Neće biti tu niko pošteđen. Dobro, o svemu ni pišeš. Ja, okay, ni ja, dobro. Neće ni Jelena. Razumem. Ono što me posebno zanima je tvoj i Radovan odnos. Vi ste bili zaista više nego prijatelji, više nego braća. Kumovi. Vi ste bili baš braća, rođena braća. Ja. Nekako ste... Moj otac je njega gledao kao svog sina i ja to znam. To je jedini čovek kome sam ja verovao sve šta čujem, šta mi se prezentira, a nikad nikome nisam to verovao, nikad. Kada ja, kažu da ja sam Radovan... Ja sam čovek koji nije mnogo poverljiv, znači nisam poverljiv, ne verujem u ono što mi se priča puno, dok sam ne provalim da li je to. Njemu sam verovao svaku reč koju mi kaže. I on je to zaslužio i sve vreme našeg posla, života, nikad me nije prodao, nikad me nije slagao, ja to znam. Kad je krenuo rat, on se bio razveo od svoje žene i ja nakon toga tek saznajem da se on u jednom momentu ponovo venčao, negde van Beograda, da je na vrlo čudan način izašao iz zemlje, jer je rat još trajao, nije moglo da se izađe iz zemlje, on je uspeo to na, kažem, čudan način i meni je to tako simpatično. Mi smo igrali fudbal u petak na 25. maju. U subotu smo, kad smo završili, otišli u Kalenić, popili po pivo i dogovor je sutra sedimo i pijemo kafu u Zuzusu.
I ja sam tamo voleo da idem da pijem kafu. Tu smo sedeli Jelena, Radovan, ja, Martine, skoro svaki dan, jer su imali fantastičnu kafu. I kao dogovori, sutra se čujemo, kad se razbudimo, idemo na kafu. Ja sam zvao, bio je mobilni pretplatnik nedostupan, pa sam zvao nekoliko puta, onda sam okrenuo Jelenu, pa sam nju pitao je se čula sa Radom, kaže, nisam, majke mi moje. I onda me pozvala Goca, njegova bivša za mene, bivša žena, jer nisam znao da je ponovo njegova žena, zvala, ona je inače ćerka Bokija Miloševića, zvala mi, rekla, kume, evo mi palimo za New York, Radovan, ja i Nikola, njihov sin. I ako ti šta treba oko zelenih kartona i to, može nešto da se tu sredi i tako dalje. Moj odgovor, ja se dobro sećam da ne treba ništa, da me ne interesuje, jer sam kao klinac bio tamo i nije mi se dopala zemlja, znači to nije to. Zahvalio se što je mislila na mene i na decu i na Veru. I rekao sam da negde vidjet ćemo se u nekom životu, možda ako ja budem Jagoda, a on bude nešto drugo, vidjet ćemo se. Ja verujem duboko u to da ćemo za života nas dvojica da se vidimo. Nikada se više niste videli posle tog fudbala? Da, nikada. A ste se čuli? Ne. Nikada? Nikada. On mene jako dobro zna i zna da se to ne bi završilo na dobar način. Je li patiš zbog toga? Ne, ne. Mislim, bilo mi je... Ti si ga amputirao? Ne, pa ja imam neke svoje fioke, da ti kažem nešto iskreno, to Jelena dobro zna. Ja imam svoje fioke u životu, lepo ih zatvorim i one se više ne otvaraju, imaju ono automatsko zatvaranje i ne može više da se otvore. Da sam se osetio prodanim, da, zato što, kažem ti, kad nekome bezgranično veruješ, onda je to dosta teško da amortizuješ na lupam, na prvi dan, dva, ali kažem ti opet, ja sam jako, užasno uporan čovjek. Ja sam samo nastavio i krenuo da radim ono što radim ceo život, da pravim nove pesme i da krećemo dalje. Koliko ti je trebalo da se oporaviš? Rekao sam ti, stvarno ne znam da će mi gledaoci tvoje emisije verovati i ti, da li ćeš mi verovati, vrlo brzo. Znači, ja sam čovjek koji ne dopušta da to sad utiče, da ja ne mogu da funkcioniše. Dobro, ali Žiko, svi su te pitali, što je s Radovanom? Gde je Radovan? Novinari, ljudi, kolege? Ali me pitaju, to su me pitali i do 99. godine. Sam stalno imao posla sa vama. Stalno su novinari pitali, pa je li Radovan sa Jelenom? Pa je li si ti sa Jelenom? Ma svi smo sa Jelenom. Znaš ono, sve je to bilo... Ja sam istreniran čovjek, veoma. To te istrenira, ne možeš ti. Ja 35 godina se bavim ovim poslom i bilo bi malo suludo da me nešto baš toliko zatekne. A imao sam i godine. Znaš, nisam ja bio klinac kad se to desilo. 99. koliko sam imao, sad mrzi me da računam. Da, dobro. I onda ste vi krenuli kao dvojac. Krenuli smo kao dvojac. Ta 99. je bila ono, odradili smo jedan deo dok se nismo snašli sa bendom, ponovo da oformimo bend, jer kako sam ja menjao četiri pevačice, tako su se menjale skoro i postave muzičara koji su bile i onda smo Jelena i ja našli divne ljude, znači ostaje Jakša sa bas gitarom, došla je Milica, bubnjarka, Deki gitarista i Miljan klavijaturista i pridruženi član naš Zulfikar Pašić Nebojša zvani Keba. To je sada bend. I vi ste nastavili da pravite dobru muziku. A kako je Jelena reagovala kad si joj rekao? E, Radovan više ne živi ovde, idemo bez njega. On je njoj, pošto kažem ti, začela si to da li su oni bili zajedno i tako dalje, što će se naravno vidjeti u toj knjizi. On je ostavio poruku na sekretarici njoj, Žika je u pravu, ja sam nobody. Znaš, to je onako, mislim, nije mi bilo jasno zašto je to izgovorio, nije ni njoj bilo jasno, iskreno. Da li je to patetično ili je bilo onako... rezignirano, nemam pojma. Svako, da ti kažem nešto, svako od nas nosi svoj krst. Ja ne mogu nositi tvoj, niti moj, tako da krst koji on nosi je njegov, kako mu je, ja ne znam. Ne znam ni ja, ali ja nekako
U ime tih vaših prošlih dana bi jako voljela da vas ponovo sve zajedno vidim na sceni. Pa ja mislim da ćemo se mi... Ali da vas ne vidim samo profesionalno, nego da vi imate jedan lep razgovor, dobar i da se te neke stvari, ako je moguće, ukoliko nije se prešlo mnogo preko crte, da se to izgledi. Ja vam to želim, sad ne znam. Kaže jedan starešina manastira gde sam ja prenoćio, nije bilo mesta u hotelu, pa smo tamo prenoćili. Onda pričali smo o gresima i tako dalje i pošto... Starešina je čovjek od krvi i od mesa, čita novine. Kažu on meni, ja mu kažem, znaš šta, ja sam malo i grešan čovjek. On kaže, znaš šta, ne postoji greh koji Bog ne može da oprosti. Sem jednog ubiti i drugog samo ubiti se. Znači, to su dva greha koje Bog teško da će moći da oprosti. A ovo je sve, znači ja mogu da oprostim apsolutno svakome i ja nisam više ni ljut, niti imam neki antagonizam. I mnogo vremena je prošlo. Mnogo je vremena. I puno vremena je prošlo, znaš, napravljeno je puno novih pesama. Ja svakome želim, pogotovo njegove porodice, zaista želim sve najbolje uvek. I kada odem u crkvu da zapalim sveće, pomislim ja puno puta i na njega i upalim ja i za njega, to se valja. Ja iskreno verujem da on sad... Za zdravlje, naravno, i za sreću. Da on sad gleda ovu emisiju, pošto on u Americi puno baš jako gleda i sigurna sam da uživa u ovom što čuje. Bar sad u ovoj rečenici poslanjoj. Pa dobro, ništa, mi nismo nikoga, nismo potkačili onako kako ne treba. Mislim da je ovo jedan civilizovan... lep razgovor između dvoje ljudi. Zato kažem da mislim da uživa u ovome što čuje. Dobro, i Jelena, i ti ste se onda fokusirali na Zanu, na grupu, ali i na to da radite sa drugim ljudima, sa mladim ljudima i tu ste se pokazali kao vrlo plodonosni. Da. Nekako svi su hteli da, kao što ste vi svojevremeno išli kod Marine, sada su svi želeli da Jelena i ti tu nešto imate. I danas dolaze. Sećam se, OK Benda, nema šanse da naprave neki album, a da Jelena i ti ne budete... Mi smo im napravili, ja mislim, jednu pesmu koja je dosta obeležila njihovu karijeru. Jel Oko mene lete si? Oko mene lete, da, i... Onda su imali, nakon tog albuma su imali sjajan koncert na Taš Majdanu pre nekih 11-12 hiljada ljudi. Jeste, bio je Goran gost, ovdje pričao je baš o tome. Tako i Goran je jako jedan ispravan, dobar momak. Ja ga jako volim, čitavu njegovu porodicu, njegove dve čerkice, ženu. To je jedna zdrava, dobra porodica. I evo, ja im i ovom prilikom želim sve najbolje već kad smo ih pomenuli. Bojana Bjelića smo radili, to je jedan... sjajan, mlad momak. Ja sam sa njegovim ocem ostao do dana današnjeg. To mi je jedan od najvećih prijatelja koje imam u životu. Milan. Magla Band, evo sad smo skoro odradili Maglu Band. I klinci su sjajni. Super, super. Sve češće i češće ih čujem i viđam po televizijama i po klubovima i sve više ih ljudi onako postaju jedan ozbiljan band. Da, neka me dozore. Mi smo im dali tu pesmu i ta pesma je postala za vrlo kratko vreme veliki hit i ja sam ponosan na njih jer su to isto dobri momci i nekako čak ne želim da dam pesmu da osetim da neko ne miriše kako treba i ima nešto, kako bi rekao. Ovo su dobri momci sa dobrim domaćim vaspitanjem. Pevač im je odličan, lepo vaspitan momak. Miki smo sad radili za Pinko festival, mada je meni ta pesma bila malo izmeštena sa tog Pinko festivala. Nije u... Ali je sjajna pesma. Pesma mi je, nekako mi je Beogradsko proleće, nekako mi je Eurovizija, nekako mi je proradila pesma. Fenomenalna je pesma. Mali, da. I Mika sjajno i peva. Pesma se zove Mali, a Mika je jedan od, ja mislim, najboljih beogradskih vokala. Vrhunski. Možda i u Srbiji jedan od najboljih. Tako da mi uživamo sa tim mladim ljudima i dolaze nam i dan danas, ali opet ne zaboravljamo ni ove stare kajle. Poput, ne znam, izazov mi je malo i Džinović. Tu imam nešto u glavi da imamo pesmu za njega. No, nešto dobro, mislim, i za Lukasa. Vidjet ćemo, sve kockice treba da se... Dobro, jeste li Jelena i ti sada u jednoj svojoj mirnoj fazi, kada se sve poklopilo, vaš emotivni život, posao, sve onako kako treba? Sve su kockice... da ne kvarimo oko toga. Pa dobro, mirno u smislu mi kad se zakačimo oko teksta i to... Pa dobro, to je normalno, svi se svađamo. Jer svi pomisle da je to već pred razvod braka. Majke mi moje rođene, naš gitarista koji meni pomaže kada radim pesme, Nebojša Zulfikar Pašić, zvani Keba. U početku, kad je prisustuo tim svađama kreativnim,
On je čovjek pakovao gitaru i teo da beži iz kuće. A to je kreativno ludilo neko? To je neko naše ludilo, mi ga nosimo, ali ga nosimo kontrolisano, naravno. Inače, Jelena je nevjerovatna kuvarica, ozbiljno pravi klopu i puno naših prijatelja, ono, kad se pozove da će doći, znaju da će biti dobra klopa i ona je stvarno majstor. Jel imate taj običaj da se okupljate, da zovete prijatelje? Da, da. Jel to često radite? Da uživate u vinu, da pevate? Da, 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 da. Pa dobro, ne pevamo. Znaš šta, nama je muzike malo ono već tumač, što kažu Englezi, ali ajde, volimo dobro vino, dobru domaću rakiju, to uvek imam u kući, koje dobijam iz sela Katići i dobijam iz Ivanjice. Znači, tu su blizu i to je ta rakija koju ja volim da pijem. Inače, samo to pijem. Imamo dobro neko crveno vino. Sad me u zadnje vreme Miki Perić potpuno raspametio sa njegovim vinima. Ima fantastična crvena vina i mislim će krenuti u distribuciju toga. I želim mu svu sreću jer su vina sjajna. I on je sjajan, jeste. Da. Dobro, uvek kada je razgovor privodim kraju, pita moje goste kako izgleda jedan sasvim običan dan u njegovom životu, odnosno u tvom životu. Ja znam da ti jako voliš da igraš tenis. Da. I da si tako prilično posvećen tome i onako ozbiljan si teniser među muzičarima. Pa jesam, ima nas malo. Evo sad smo Kiki i ja podelili nagradu, Kiki iz pilota i ja smo podelili nagradu kao igrači koji su najviše napredovali na turniru poznatih. I podelili, svako je dobio po svoj mali pehar i bili smo zaista jedini predstavnici te neke pop-rock priče. Kod narodnjaka ima više. Tu je i Džinović je dobar teniser i kako se zove, Mile Kitić, da on jako lepo igra. Nisam sa njima dvojicom igrao single, ali to je to. Moj dan izgleda vrlo, vrlo lepo i vrlo prosto. Vrlo je hedonističan, kako bih rekao. Ja se budim oko 8:30 skoro svako jutro, 8:30. To je kafa koju ja kuvam. Jelena silazi dole sa sprata. Pijemo kafu, ja čitam politiku već, ja mislim, ne znam, 30-ta godina. Pročitam svoju politiku. Prvi meč imam zakazan, recimo, negde već oko 11. Ja sam na terenu, malo se rastegnem, zagrejem, igram taj meč. Nakon toga pijem svoju kafu i šta posle toga? Da, tu je Jelena dovede kokicu, našeg maltezera. Umeđu vremenu i ona odigra svoj meč sa nekim, obično sa Jacom. I to je negde, odlazimo na ručak, popodne rezervisano za neko gledanje televizije, obično, naravno, tenis. Nakon toga ili idemo negde u posetu, ili nam neko dođe u posetu, ili smo sami u stanu, a onaj deo koji sam preskočio, to je sve kad je lepo vreme. Kad je ružno vreme, ja sedam i radim i nikad u životu nisam napravio, ali nikad zaista, uveče, noću, nijednu pesmu. Radim isključivo ono 9:30, 10:00 i radim do 1:00. I to je sasvim dovoljno. Jelena je počela da se bavi, malo pre si mi u neformalnom razgovoru rekao, i modelingom, je li tako? Da, nećeš verovati. Žena je kupila preki dan šivaću mašinu, ja spao u nesvest. I dobro je, sviđa mi se njeno obrazloženje. Imam dovoljno slobodnog vremena, hoću da ga utrošim. Ona je meni pokazala neke kreacije koje je ona crtala kad je bila, ja mislim, 8. razred osnovne škole. To stvarno izgleda ozbiljno. Dobro, i ona ima stila, ume da se lepo obuče, tako da verujem da će to... I ona sama sebe, ona nema, nikad nije imala stilistu, ona sama sebe voli da dovede u taj neki sklad. To mi se dopada, to što vidim dopada mi se, da. Dobro, spomenuli smo malo pre više puta u razgovoru knjigu koju pišeš. Nisam još počeo, da budem iskren. Da, ali hoću to da te pitam. Hoćeš li je sam pisati ili ćeš govoriti u diktafon pa ćeš dati nekom da je napiše? Ja sam stara ta neka garda, verujem mi, ja sam potpuno nepismen. Ja ne znam, znam da upalim kompjuter, pošto mi je Jelena objasnila kako se pali kao funkcija, ako pere sudove ili ne znam šta, kao, e, upali kompjuter, taj, tač, znam. Ali ne znam ništa oko kompjutera i vrlo sam ponosan na to i mislim da je to đavolja rabota i potpuno sam jedan srećan čovjek što nemam ništa sa tim, nemam Facebook, nemam... Twitter, Instagram. Ne, ja bi se obesio kad bi to morao, jer je to za mene ulaziti... Pazi, zamisli foru, to sam rekao Jeleni pre neki dan, zamisli foru da se ja ne javim mom prijatelju, da znam da mu je rođena, nego mi na Facebooku se pojavi nešto, to mi Jelena kaže, pojavi se i klikće nešto da je rođena nekome. Pa koji smo mi onda prijatelji?
To dovodi do otuđenja, to je naravno samo moj stav i ja verujem da svi koji gledaju će reći da je ovaj normalan. Moraš podhitno da... Ali imam Jelenu koja zna sve. I koja se time bavi. I ona se bavi time i sve što je poslovno i što je upućeno ka meni, ja kažem, adresa je ta i ta i onda šalju. Da, ti si možda tehnički, tehnološki, ne znam kako već tačnije tehnički nepismen, ali ovako sigurno da nisi. I ako budeš napisao knjigu tako kao što govoriš, sigurno sam da će biti mega čitana i zapravo i hoće zbog mesta sadržaja, koga. Zbog sadržaja, zbog sadržaja. Ti ćeš zapravo, to je autobiografska knjiga, ali tako? Da, to će biti knjiga koja će više govoriti, naravno, govorit će o meni i... Naravno, i one koji su bili u mom okruženju, zapravo koji su i dalje u mom okruženju, ne treba pričati u prošlom vremenu, ali ta prošlost koju sam ja jako dobro zapamtio, želim da podelim sa ljudima, jer mislim da je to jako interesantno, jer bavljenje ovim poslom i dogodovštine koje sam ja doživeo ne mogu da... Ja ću ispričati tebi samo jednu anegdotu, kao anegdotu gde idemo nas, četvoro je bilo u kolima, bila je Jelena, bio je Radovan, bio sam ja, ne mogu se setim još ko je bio, i idemo za Svilajnac. Pogubili smo se, ne možemo da nađemo iz neke banje, ne znamo dakle dolazimo, ne možemo se snađemo. I pitamo, ide seljak, onim seoskim putem i Radovan ga pita kroz prozor, izvinite za Svilajnaca, on kaže, ne treba sine, idem do Starojka, prva kuća desno, hvala ti, kaže. Mi smo popadali, pazi, ja to ne mogu dok sam živ, ja ću opamtim tog seljaka koji mu je to rekao. I mislim, još sijaset nekih dogodovština. Ponosan sam na to što su muzičari koji su svirali u Zani uspešni ljudi. Cajger koji je svirao bas kod nas, on je sad direktor, recimo, Knjaz Miloša. Igor mi je, živi u Belgiji, gitarista, živi u Belgiji, ima kompaniju koja se bavi prodajom, uvozom, izvozom morskih plodova. Ovaj mi je na Novom Zelandu, Nataša mi je u Dubaju, u Kanadi živi Zanan i Mani. To je divno. Tebi baš briga, možda putuješ po svetu i da obilaziš svoje prijatelje. Ja sam ponosan na njih, zaista ti kažem, ponosan sam na njih. I dobri su to ljudi. Dobro, dakle, knjiga će biti bez cenzure, smo tako rekli. Bez. I negde se to i duguje vašoj publici i svima nama koji volimo Zanu. Prosto, vi ste nam tako dozvolili da uživamo u vama, a onda ste samo nestali. Pa ste se brzo regenerisali, pa nova pevačica, pa opet ne može. Pa opet regenerisali, pa ne može. Nije bilo malo fair ni prema nama. Pa nije bilo fair. Evo, ja sam pričao, ne znam, pre koliko godina sa Tončijem Huljićem. On je isto imao dosta tih promjena. Pevačica, tu je bilo pitanje ko će biti u plusu više. Ja ne znam koliko je on sad u ovom momentu, ne mogu se setiti, mislim da je i on imao tu negde 4-5. Tako da ništa to ne fali, ali bend koji se zove Magazin je bend koji se zasniva na dobrim pesmama. Nikad se nije bazirao na skandalima, to isto važi za Zanu kao bend. Mi se nismo uprljali ni politički. Ono što je bilo unutar benda, bilo je nešto što je prirodno, dozvoljeno je ljudima, da. Tako je, mi živimo zajedno, može da se desi ljubav, može da se desi iskra. Mi smo dugo godina zabranjivali da bilo ko sme da bude sa pevačicom od muzičara. To smo Radovan i ja uveli pravilo. I I onda ste ga prekršili. Vidjet ćemo kako se to desilo na kraju. Za kraj mi samo recimo, molim te, planovi grupe Zana i negde tvoji lični planovi. Pa, moji lični planovi su vezani za dobru kondiciju, dobro zdravlje. To je osnova svega, da je glava čista. Imam puno planova, evo verujem, imam jednu dobru ideju da one pesme koje nisu bile veliki hitovi Zane, njih ima dosta, da ne budem ja lažno skroman, a postoje takve pesmetine, ne pesme, pesmetine koje nisu mogle da se probiju. Recimo, pesma Čamac na vodi je jedna sjajna pesma koja nije mogla da izađe u prvi plan od Dodirni mi kolena, od Majstora za poljubce. Pa ne znam, puno takvih pesama, to želim da pevaju neke pevačice koje ću ja da odaberem, koje su iz regiona i to je nešto o čemu razmišljam. To bi bilo sjajno. Da. To bi bilo sjajno. I te pesme će ponovo početi da žive i te pesme će sigurno postati hitovi jer će biti deo, imat će same svoju priču. A imaće izvođača koji nije deo Zane, znači samim tim će i drugčije biti donešene. A imamo dobrih ženskih vokala, tu će Jelena i žena od Mikija Perića, to je najveći fan Zane.
Ja sam to skoro saznao, mislim, kad sam je upoznao, kad su se venčali. I onda ona meni počela priča o pesmama, ja sam stao i nisam verovao. Znači, žena ima više podataka u svojoj glavi od mene. Ona mi je izvukla pesmu psihički-fizički, psihičko-fizički. Ja sam zaboravio, ta pesma je bila na nekom albumu gde je pevala Zana Nimani. Ja sam zaboravio da imam tu pesmu. Znači, najveći fan Zane, znači, čovek, žena koja zna sve pesme i bolje čak od mene je žena Mikija Perića. Verujem. Sneža. Dobro, Žiko, puno ti hvala. Stvarno, ja sam zaista uživala i hvala ti prvo na iskrenosti. Znam da si bio iskren u svemu što si rekao. Znam da ono što nisi želeo da kažeš, nisi želeo iz prostih razloga zato što pišeš knjigu i to je potpuno u redu i ja to razumem. Ja ti želim da nikada više ne promeniš pevačicu i nikada više svoju emotivnu i životnu partnerku. Da sa Jelenom ostaneš do kraja života srećan i da budeš u dobroj formi i da budeš najbolji u tenisu i da nam dalje praviš divnu muziku. Hvala. To su lepe želje. Hvala ti. Jeste, stvarno ih želim od srca. A vi, poštovani gledalci, šta da vam kažem, znam da ste uživali i u muzici koju smo slušali u grupi Zana, a posebno u Žiki koji je večeras zaista bio više nego inspirativan. Vidimo se sljedeći nedelju.